Ćao svima, danas ćemo da radimo lak, pravit ćemo lak za nokte. To sam videla isto na YouTube-u. Sve što vam je potrebno je jedna senka, stara senka koju imate u prahu. Ovo je neka Carlo di Roma koju sam ja kupila pre 100 godina i stoji mi već, ja ne znam koliko dugo. Imam ovo, ovo je kao neka, ne znam koja je ovo boja, lila. Imam tu i imam još jednu roze boje. A sve što vam je potrebno, znači, su ove senke u prahu. Jedna senka u prahu i jedan providni lak. Ovako nešto, običan providni lak kupite. I to je to. Sad ćemo da pravimo. Da, ja nemam, neću da koristim ceo ovaj lak, već imam par skoro istrošenih providnih lakova, pa ću ja sve njih da spojim. Ovo je, da kažem, neki eksperiment. Nikada ovo nisam radila, pa da vidimo da li ću to da uspem. We'll be right back.